Dobro. Vi se družite ovde, lepo živite, niko se ni sa kim ne svađa, je li tako? Tako, Tigi? Ajde, da vam dam malo granule. Dođi, dođi, Tigi. Ovamo, Tigi. Tigi, ovamo, Bleso, ajde, dođite. Tigi, Džeki, ajdemo. Ajdemo, idemo. Bleso, ajde i ti, pa šta čekaš, šta oklevaš? Ajde, idemo svi. Idemo svi, ideš i ti, pa da. Idemo složno. Dođi, Bleso, dođi. Dođi, dođi. Dođi ovamo, Bleso. Bleso. Pa dođi ovamo, ne stidi se. Evo, sad ćemo da ti damo. Ako budeš dobra, Bleso. Evo. Ovi gabranovi nešto gaču ovde. Evo. Što plaču. Dobit ćete svi ako budete dobri. I Tigi će dobiti malo ovaj, kako se zove. Vidimo, zašto? Ovo se pravi Bleso. Bleso! Bleso, dođi, dođi. Dođi, dođi, Bleso. Evo, daću ti nešto. Nije meso, ali dođi. Dođi, pa daću ti i tebi. Dođi. Dođi ovamo, evo. Tigi, Tigi već čeka, evo, evo i Džeki. Džeki, čeki. Sad ćemo i tebi da damo, pa da. Dođi, dođite ovamo. Evo. Kija, o, da nije korona, bogati. O, pa ti si opasno zaražen. Vidi, kakve vidi se širiš. O, grozno. Nemoj moju Blesu da zaraziš. Molim te, prestani da kijaš. Tigi, dođi vamo, Tigi. Bleso. Evo, Blesa će sada dođe. Dođi, Bleso. Evo, sad ću da ti dam malo granulice, evo. Evo, Deda Radon će da vam da granule. Dođi, dođi, Tigi. Dođi, Bleso. Dođite. Ajde, Bleso, dođi. Dođi, dođi, Majco. Evo, daće vam Deda Radon. Onda otključam. Dođite. Dođite, bre. A gde su ti garvani? Eto tako, bre, budi pametni. Deda Radon će sad da vam donese granule. Uzmi malo s igritom loptom, dok ne stignu granule. Evo, tu su granule. Da. Dok uzmemo granule. Evo. Evo, dođi ovde. Dosipamo granule. Eto. Vidiš. Ti ga hoćeš i ti granule. Daćemo i njemu. Ajde, daćemo i njemu. Ajde. Džeki ne jede granule. Šta možemo? Jedi. Evo tebi, Tigi. Tigi, ti svi ćete dobiti granule. Čekaj sad iz druge prosud. Evo, polomila se. Dobro. Nema vez. Ovdje ćemo da sipamo. I Tigi. I ovdje za cica maču. Da, svima mora da podelim. Evo. Dođi, Tigi, dođi. Dođi, Tigi, evo, sipao sam ti ovde za tebe, dođi. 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 Dođi ovde. Evo, tu imaš. Ajde. Cica, ovaj, Blesa će ovde da ruča. I sada imaju svi da ručaju, ajde. Svi pomalo. Da, a poslije ćemo da se igramo belih miševa.